Tato je bio odličan bokser, kickbokser. Ti nisi imao priliku, jesi gledao tato neko? Pa gledao sam na televizoru, ali nisam nikad uživo gledao. Da, dobro, uživo ga nisi gledao. Tato uticao da ti budeš... Šta si više, kickbokser ili bokser? Isto, ja radim i boks. I ti kao Saš? Da, najviše uticalo to zato što me on gurao na ovaj put da budem pravi sportista i da ojačim. Dobro, osim kickboksa i boksa, ali voliš još neki sport? Pa ne. Nećeš da se petliš u druge sporte. Koji si razred? Pet. Kako škola? Dobro, odličan sam ja. Odličan. Pazi, sad ću te napadnem, vodi računa kako ću to da uradim. Ajde, ja ti vidim neki udarac, nešto. Ajde. Ajde. Nemoj, molim te, ja te volim, nemoj da me biješ. Bravo, budi dobar džak i sve će biti drugo u redu. Marina, ovo su dve fine priče. U ostalom, veoma je bitno. Ti si bio takođe skroman, vredan, neko ko je ostao na zemlji i u svakom slučaju tvoj odnos, tvoje ljudske vrednosti će dati rezultat s obzirom na to da si krenuo dobrim putem i da već praviš šampione tvoje naslednike. Tako, šampioni su tu. Kažem, opet puno radimo i imamo svoje ciljeve i polako ih pratimo, tako već. Samo treba da se radi. Samo radi, tako. Srećno šampione. Hvala. Samo napred.